Kažu da je vrhunska produkcija, priča svakako jeste. Sveta Petka, svetiteljka koja je jedna od najpoštovanijih i najvoljenijih, direktno vezana za Beograd, jer je bila dugo godina zaštitnica i najveće blago Beograda, je tema filma Krst u pustinji, reditelja Hadži Aleksandra Đurovića, a nastala prema književnom predlošku Ljiljane Habjanović-Đurović. Dobro jutro, Aleksandre. Hvala što ste tu. Dobro jutro, hvala što ste me pozvali. Tri put sam pitala o ovoj pripremi za razgovor. Kako ste? Kako ste? Aleksandar odgovara umorno, umorno. Ali film je već prikazan u stvari u Moskvi. Tamo je bila svetska premijera. Tako je, 29. augusta i 1. septembra. Bile su dve projekcije, obe su bile pune i po reakcijama koje sam dobio, bili su predstavnici naše ambasade na jednoj od projekcija. Bez teksta, to sam ja čuo. Da, ja sam onda pitao, je li to u dobrom smislu? Kaže, da, svi ljudi su sedeli do kraja špice, nisu ustali. Stvarno? Da. A u Srbiji je film videlo 50-ak ljudi možda? Manje. Videlo je ekipa i sponzori, naravno, koji su pomogli film. Verovali ili ne, meni se juče pojavio, u trenutku nama, u stvari kad smo skidali trailer za film, pojavio nam se na YouTube-u link da može da se pogleda ceo film sa prevodom. Kad se uđe na taj link, nema filma, da znate, prevara je u pitanju, ali ja mislim da je to dobar znak. Hajde da vidimo kako izgleda. Izgledaju kadrovi jedini dostupni. Vrlo je tajnovita cela priča oko filma Krst u pustinji. Nema filmova mnogo ili nema uopšte o pravoslavnim svetiteljima? Pa nema, ne, ni čak ni... O svetiteljima uopšte. Da, čak ni u evropskoj produkciji ili ruskoj, gde bi pretpostavili da ima mnogo više, malo ima nešto u Grčkoj. Prosto, ja mislim da još uvek, da li autori nisu spremni, da li prosto nema dovoljno autora koji su verujući ljudi, a žele da se upuste u te teme. Prosto, evo, ima u zadnjih par godina bio je film Božji čovek, gde smo videli da postoji interesovanje publike. I to ga je Srpkinja radila. Tako je. Videli smo da postoji prosto interesovanje publike za tu vrstu filma. Bio je film Isceljenje pre par godina na festu, takođe jako dobre kritike dobio. Znači, nekako kod nas se još nešto i dešava. I prosto, to mi je zaista drago. Mislim da će, prosto što više tih filmova ima, da će to hrabriti i druge autore da uđu u takve projekte. Ali se ovakva vrsta produkcije nije, čini mi se, u srpskom filmu desila. Pa dobro, bilo je epskih naših, stvarno istorijskih... Ali nije bilo snimanih na ovakvim lokacijama. Na takvim lokacijama, dakle, govorimo o Jordanu, u arapskom svetu, o mestima gde se zaista dešavao život. Ja sam insistirao, kad smo krenuli pričamo porodično, pošto smo, dakle, porodično producirali film, ja sam rekao da ne sme da bude kompromisa. Znači, ili ga nećemo snimati, ili ćemo ga raditi kako treba. Je li ovo kako treba? Da se ode tamo gde su zaista bilo? Da, da. Ja sam zadovoljan, kad me pitaju koji se zadovoljan, kažem ja 80%, što je zapravo super. Naravno, nikada ne može do kraja sve što smo zamislili, ni zbog budžeta, ni zbog vremena, prosto film je jedna živa materija, tu ima puno kompromisa, ali nekih scena koje su u romanu, koje sam ja želao u filmu, sam morao se odreknem prosto iz financija i produkcije koja u srpskom filmu nije dostupna, ali zaista mislim da će i čitaoci, ljubitelji romana i one koji vole Svetu Petku biti zaista iznenađeni i da neće biti razočarani. Ali i oni koji vole dobar film, to nam je nekako u ovom medijumu najvažnije. Hajde ponovo da vidimo, da samo pomenemo glumce i autore koji su učestvovali uz vas. Ja volim da se kažu imena ljudi. Ja isto. Zaista moram da kažem, cela ekipa, još jedan od kompromisa koji nisam želao da pravim, to je glumačka ekipa. Znači, ja prosto, ja sam želeo ljude koji su, prvo, znaju šta igraju, drugo, ljude koji razumeju i priču i značaj te priče i same likove. Tu ima nekoliko glumaca s kojima ja radim već deceniju i više. Neki su novi. Prvi put sam sa njima sarađivao, kao, na primjer, što je Milana Predić, glavna glumica, zaista fenomenalna. Prosto, meni je bilo važno da nisam išao za tim, to sad moraju da budu popularni glumci koji će da prodaju film. Prosto, to ne, najvažnija stvar. Ne, i hvala Bogu što niste, mi ista lica više ne možemo da gledamo. Kao publika vam kažem da smo umorni od jednog klana ili dva krana. Tako je, da prosto, ja sam želao da mi napravimo lik Svete Petke, da se taj lik pamti, da prosto bude možda jedan od kultnih likova domaće kinematografije. Mislim da smo u tome uspeli. Zaista. Uz nju? Uz nju Milica Stefanović, Bane Tomašević, koga upravo vidimo, Daniel Sić, Andrej Šepetkovski, Mladen Sovilj, Jadranka Selec u ulozi Petkine majke, a to je zanimljivo pošto je Jadranka Selec zapravo davala glas Svetoj Petki u zvučnoj knjiži Petka na kojoj sam ja radio 2008. Tako da nekako sam
želeo da provučem eto i te ljude i sjajna je jordanska ekipa. Zaista to moram da kažem. Jer oni dolaze na premijeru, sutra uveče dom. Trebalo bi da dođe glavna glumica iz Jordane i koproducent je jutro stigao u Beograd. Prosto ta ekipa je bila iznenađenje za mene. Ja moram da kažem, obzirom da je ovo prva velika produkcija moja i da sam prvi put snimao u inostranstvu sa stranom ekipom, imao sam bojazni, ali nekako kad sam upoznao koproducenta, koji inače je pravoslavni Arapin, on je odmah se dopao projekat, shvatio je značaj toga i zbog odnosa, jer jako puno zapravo u Jordanu ima i muslimana i hrišćana koji žive zajedno u divnom skladu. Prosto on je dao sve od sebe i napravili su sjajan i casting. Imali smo divne 3 nedelje snimanja u jordanskoj pustinji, naporne, ali zaista prosto to je nešto što filmu daje. Ja uvijek volim da kažem da ta pustinja je još jedan lik u filmu. Znači, ona nije samo scenografija, ona nije samo lepe slike, ona zaista ima karakter i to će ljudi vidjeti. I to može se vidjeti zapravo samo na velikom platnu. Svi veliki filmovi koji su snimani u pustinji, od Lorenza od Arabije do Engleskog pacijenta, su posebno ulazili u srce, zato što je to kao prazno slikarsko platno. Šta uradite tu gde nema scenografije, to je to, to je dobro. I želim vam sudbinu tih velikih filmova. Da li mislite da će sama tematika koje ne skrivate uopšte, niste u metaforama, dakle to je jedan pravoslavni film o pravoslavnoj svetlici, da vam zatvori vrata u zapadnom svetu i na zapadnim festivalima? Pa obzirom da znamo kakav je stav zapada i prema religiji i prema pravoslavlju posebno, a posebno u ovim trenutno političkim turbulentnim vremenima i dešavanjima u Ukrajini. Ono što ja zaista zagovaram i smatram kao autor, to je da umetnost mora da bude iznad politike. Da mi kad pravimo delo... Da li je? Nažalost nije, ali prosto mi kada pravimo delo ne možemo da pravimo bilo kakvu vrstu kompromis, sad pravimo namenske filmove za određeni trenutak i određene teme koje su popularne. Trenutak će proći. Ne znači da, upravo, mi se postavimo ovakav film koji se bavi večnošću, koji se bavi večnim pitanjima i čovečanstva i pojedinca, mislim da su to neke teme koje su univerzalne, koje mogu da gledaju i Kinezi, i Afrikanci, i ljudi na Aljasci, da razumeju. Tako ste ga napravili. Tako sam ga pravio, znači on tematski jeste pravoslavan, ali, odnosno je o pravoslavnoj svetiteljki koja pritom je to sad ono, najsmešnija stvar je što je ona živjela pre podele hrišćanstva zapravo. Naravno. I tako u 10. veku, tako da trebalo bi svi da je poštuju kao što poštujemo i ne znam, i Svetu Teklu i neke stare, i Svetu Petku Rimljanku. Tako da prosto ovaj film nadvisuje samu tu priču, to je priča u kojoj se svako može pronaći i moj cilj je bio da zapravo napravim film na jedan modern način, to je autorski film, ali je modern u izrazu i da prosto gledalac može da se identifikuje sa onim kroz šta je prolazila Sveta Petka. Studio B je sa ponosom partner, medijski partner u predstavljanju ovog izuzetnog filma Krst u pustinji, znamo već da će biti jedan od markantnijih domaćih filmova ovog perioda našeg bivstvovanja u kulturi i ono što je važno da znate jeste da će biti u svim velikim bioskopima. Dakle, kao što gledate holivudske blockbustere u bioskopima, tako ćete gledati i naš Krst u pustinji. I u narednim danima i nedeljama bit će i nastavka ove saradnje u vidu najave svih događaja i premijera po raznim gradovima po regionu i karate za vas. Za početak, za sutra je premijera, za koju vam ne poklanjamo karte. Inače, molimo vas da platite kartu u bioskopu, da ne čekate samo poklon, jer će mnogi dobri naši umetnici, eto, od toga, naravno, nastaviti da se bave time što rade. Reditelj Hadži Aleksandar Ćurović, bio moj gost pred sutrašnju premijeru Krsta u pustinji u Beogradu. Hvala mnogo. Neću da kažem mnogo sreće, ovo je toliko iznad kategorije sreće da samo svojim putem napred. Hvala. Ostanite tu, vraćamo se u studiju.